svi su skočili na noge kako bi ih razdvojili. U toku emisije Pretres nedelje došlo je do sukoba između Nenada Macanovića Bebice, Darijana Radumirovića i Miljane Kulić. Majmune, koga gađaš ti, upitao je Bebica. Nemoj ti njega da gađaš, kazala je Miljana. Bebica je opsovao sve. Stoko jedna odvratna, samo provociraš, g jedno smrdljivo, kazala je Miljana. Miljana je zatim skočila na sto, a za njom i Bebica, zbog čega je obezbeđenje moralo momentalno da reaguje, kako ne bi izbio još veći sukob. Gađao ga je staklenom teglom, bre, vikala je Miljana. Ovo je prvi put da je Bebica udario nekog u realitiju, jel da, upitao je Milan. Darija nije hteo da ulazi u otvoreni sukob sa Macanovićem, pa mu je samo najavio tužbu.